imamo priliku danas da se odmaramo i da razmišljamo o tome šta je bilo i da uživamo u svakom momentu. Pa da, nisu se slegali utisci, definitivno, iskreno. Mislim da i dalje procesiramo što se sve juče desilo i način na koji se desilo, ali dobro, nismo ni imale mnogo vremena da spavamo, jel, kao od adrenalina, mislim da nismo baš mogli da se opustimo, ali dobro, imamo vremena do subote uveče, do polufinala, da se fizički oporavimo i da se na pravi način pripremimo za sledećeg protivnika. Mislim da je utakmica bila interesantna samo za ljude koji nisu bili u direktnoj vezi s oba tima, pošto je baš bila puna naboja i promjena i baš napeto, ali moram da priznam da smo stvarno uspeli da nekako ostanemo u igri do kraja koncentrisane zajedno, da klupa bude uz pet igračica koji su na terenu, da Marina zadrži kontakt sa nama bez obzira koliko je sve bilo napeto, tako da stvarno verujem da smo uspeli napokon eto, da dođemo do vrha te planine koja je za nas do sad bila nedostižna i pobedimo Španiju. Pa, djevojke su stvarno dale sve od sebe i jednostavno, kako smo od početka govorili, pobjedio je bolji tim i stvarno smo bile bolji tim u tom momentu. Taj naš duel je puno emocija, u suštini ovaj posljednjih godina uvek sa Španijom, i oni su napravili tu smenu generacije koja možda baš i nema toliku istoriju, dok je za nas ovo stvarno bilo veliko i mislim da za sve nas koji smo baš dugo u ovoj ekipi, jer mi dalje imamo više od polovine igračica koje su još tu iz Budimpešte, da nekako je ogromna bila težina i ulog u ovom meču, s obzirom da je bilo četvrtfinale protiv njih. I mislim da se videlo po nama onako, kad je dosuđen onaj faul, baš smo sve bile pale, i onda kad nam je data nekako prilika da pokažemo koliko mi u stvari zaslužujemo da pobedimo, i energija, ja ne znam da li to ima negde snimljeno, energija na našoj klupi između tog prekida utakmice i timeouta je bila fantastična. Ja znam, ono, sedim, nemam više snage, ali toliko ono svi skačemo i deremo se da te napuni nekako i stvoriti taj neki naboj, izađeš na teren koncentrisaniji i spremniji nego ikad. Doduše, mislim da ima sigurno i veze što ja stvarno mislim da mi jesmo spremne i da je naš kondicioni ovaj trener odradio odličan posao, da mi produžetke za sad zaista dominiramo. A onda na kraju mislim da je to bilo totalno ono jedno spuštanje svih barijera, većina igračica je plakalo, ono, hoćeš da se raduješ, nemaš snage da se raduješ, što mi što smo igrali, što klupak, što je bila pod stresom da gleda sve to. Tako da zaista ono mešavina milion emocija, ali hvala Bogu svih dobrih. Jeste, to je istina, ali iskreno da vam kažem, ja sam od prvog momenta vjerovala u sve djevojke, jer smatrala sam da imamo mnogo iskusne i jako kvalitetne i košarkašice i ličnosti, i jednostavno sam vjerovala da je došlo vrijeme da se pobjedi ta utakmica.